nisam se javljao, sada ću uraditi ovih dana par klipova kao neka retrospektiva učešća naše reprezentacije u posljednjeg meča za kvalifikaciju za prvenstvo Evrope, onda osvrt na Ligu šampiona, osvrt na omladinske selekcije, trenutno je mundijal u toku, svetsko prvenstvo, znači u Indoneziji za igrače mlađe u 17 i mlađe. Znači imam 5-6 tema koje želim ovako da snimim i nadam se da ćete to ispratiti, nego da se vratimo na aktuelnu temu. Young Boys Zvezda 2-0. I šta nam to govori? Pa to nam govori da su moje pretpostavke i najave bile tačne. Sad, ko je gledao moju najavu utakmica i da kažemo od žeba gde smo mi stvarno bili ujednačeni tim sa Young Boysom, do utakmice u Beogradu koja je to pokazala, gde Zvezda nije iskoristila prednost svog terena i imamo utakmicu u Bernu. Pazite, ja sam to rekao pre 2 meseca, Young Boys je mnogo bolji kući. 3-4 puta bolje igra kući. Znači, mislim da je rezultat od 2-0 i završavanje učešća u Ligi šampiona i u ligama evropskog takmičenja, pošto je Zvezda poslednja. Negde i realna slika. Mi sad možemo da oplakujemo neke šanse, ja vidim po medijima već da se tu da je bilo ovo i da je bilo ono. Inače, mi kao narod živimo u prošlosti jako puno. Neću o politici, ali pratim i učestvujem. Bolje da se bavimo svojima, zato što kada svet izlazi iz kriza, oni se prvi bogate. Mi nekako, pošto živimo u prošlosti, živimo sporo, kod nas to sve onako se sporo razvija i onda praktično niti prvi izlazimo iz kriza, ne bogatimo se prvi. Mi čekamo taj neki talas koji dok dođe do nas počinje neka nova kriza koja se onda opet zbog tog načina razmišljanja i života u prošlosti manifestuje. Ja sam hteo ovaj klip da nazovem Farbara Ljutice Bogdana, znači za mene iz ugla marketinga, iz ugla poznavanja sporta, profesionalnog sporta, znači saradnje, agenture, edukacije, to je Farbara, to je farbanje, ali znate kako, može da vas farba samo neko kome vi to dozvolite. Jedanput je na vama, drugi put, jedanput, kako kaže, prevari me jednom, nisam znao, prevari me drugi put, onda je na meni. Znači, mi puštamo, mi smo jedan širok narod, mi smo ovako jedan galantan narod. Mogu nas ljudi da prevare i više puta. Mi smo jaki, mi volimo da svoju snagu pokazujemo kroz toleranciju. A gledajte, sport, fudbal, to je jedna velika, ozbiljna igra. Nije to samo novac, to je organizacija, to je administracija. Primera radi, evo sad, kako izgleda profesionalni fudbal. Pa, Barak Bahar bi trebao da popuni jedan papir, gde treba da napiše, na primjer, za polusezonu, kako je zadovoljan kojim saradnicima u klubu. I onda taj papir ide, to je javni dokument, i onda on ide tamo na razmatranje, ide na unutrašnju, to je interna organizacija fudbala, i onda se tamo priča o tome šta je on to naveo. Da li je taj neko stvarno kasnio, da li je oprema bila stara, da li je oprema za treniranje, za trening je bila adekvatna ili neadekvatna. Možda ti ljudi nisu ni trenirali ništa. Možda je Bahar bio selektor, možda je ništa bio tu u celoj priči. Ja sam snimio klip da Barak Bahar ide u januaru. To je bilo viđeno pre 2 meseca. I ja i dalje stojim iza tog svog klipa. Ja sam možda pogrešio, Barak Bahar možda neće otići u januaru, ali ja stojim iza svog da postoje jasni razlozi zašto se nešto menja u životu, zašto je smenjivo, neke kategorizacije, neke posledice, neke pogledajte život oko vas, znači to su neki prekidi ugovora, otkazi, otpremnine, razvodi, brakova, znači svet se menja.
nabolje ili nagore, pazite, to je sad vrlo relativno. Ko procenjuje? Ako je fudbalski klub deo javnog mnjenja, i ako poziva za mišljenje, i ako traži podršku, i ako je on narodni, pa ne može onda da se ponaša kako mu odgovara. Čas je narodni, čas je privatni. Možda su se oni odavno privatizovali, pa isto mi to nemamo pojma. Onako, tiha jedna privatizacija, Mile, tebi ovo, meni ovo, op, i oni završili privatizaciju. To ne bi bio prvi put u Srbiji da se nešto tako dešava. Dogovorili se. Ali partijski, nacionalno i društveno, podrška ljudi, svi su nam bitni, svi su... Čekajte, ako ste se privatizovali, ništa vam nije bitno sem novca i vaše piramidalne strukture. Ako se niste privatizovali, ako ste deo svih nas, znači ne Crvena zvezda, svi klubovi u Srbiji, ceo sport u Srbiji, nacionalne selekcije, stadion, sve. Znači, ako vam treba podrška javnog mnjenja, onda vi morate da kreirate mišljenje u javnom mnjenju. Znači, drugari, loše ste ga kreirali. Loš vam je marketing, loša vam je prezentacija, loš vam je PR i napravili ste medveđu uslugu svima. Znači, dolazi Manchester City u Beograd na poslednju utakmicu. Ta utakmica nema takmičarski značaj, što znači da nema ni dokazivanja. Da li će neko biti bonusiran? Pa kako da daš bonus? Dobro, nije loše pobediti Manchester City u Beogradu, odigrati nerešeno. Ali znate zašto kažem farbara? Pa zato što, pazite ovako, mi bi najviše voleli da možemo da farbamo ljude, odnose, muževe, žene, direktore, kolege. Mi smo farbarska zemlja jedna, bojađisko-lakirerska radnja. A to nije dozvoljeno. Nema razvoja ljudskog i sporta ako se tako ponašamo. Znači, ne mogu da izađu danas u javno mnjenje sa izjavom pobedit ćemo Manchester City 5-0, što bi oni lagano izašli sa tom izjavom, gurnuli po tepih, to rade već 3 meseca. Pričamo o prvaku Srbije, evo, više nemamo ni jednog učesnika u evropskom fudbalu, znači proleće ne postoji, o reprezentacijama, to ću tek da snimam, znači mi sada moramo da vidimo, da, kad kažem medveđa usluga, znači ljudi hoće da gledaju, ljudi podržavaju, ljudi vole sport, znači košarka je puna, fudbal je bio pun. I vi sad praktično narušavate imidž i naviku ljudi da to gleda i da to prati. A ljude to jako zanima. I oni sad nemaju što da gledaju. Dobro, gledat će Noleta još godinu i po dana. A šta će gledaju posle? Gledajte, ja sam gledao prvo poluvreme. Drugo, već sam se isključio. To nije dobro. Znači, sponzori, ne gledamo vas. Ja nemam pojma ko je bio sponzor. Zato što, znate šta, kad je loša atmosfera, ti samo gledaš da odeš, da se izvučeš iz toga. Znači, poruka sponzorima. Pojma ja nemam ko je sponzorisao juče onu utakmicu. Ja sam jedva prvo poluvreme odgledao. A sponzorima je jako važno da budu gledani, je li tako? Ili se svi rasipamo nekim novcem u vazduh i novac nije bitan. To je onda jedan luksuz. Za siromašne zemlje to se zove bahatost, za bogate zemlje to se zove može mi se. Često čujem u Srbiji rečenicu da mi se može, i od onih koji ne mogu, a kažu da im se može. Iz mog ugla je novac jedna lepa energija koja može dobro da se kanališe i da se ulaže u razvoj i u energije i u energetiku u stvari i u uštede i u reciklaže i u prirodu i ekologiju. Tako da, ako im se može, tu samo neka izađu sa takvom izjavom, neće svi dati svoju saglasnost takvom programu. A ako preuzmu neku krivicu i ako preuzmu neko
neku interakciju, moraju da se izvine sponzorima, tako, jer sponzori nisu gledani, nemaju takmičarsku vrednost, ne idu u proleće, što znači da nemaju te utakmice i apsolutno ovo što sam rekao, moraju da se odluče. Ako su se privatizovali, samo nek nam objave, a ako su i dalje deo ovog društvenog sistema, onda moraju da ispoštuju i javno mnjenje, odnosno sve nas koji smo vrlo to teško i onako začuđeno i onako emotivno to loše podneli. Sad, zašto to pričam? Pa postoje ljudi koji su porodično i tradicionalno uvučeni u ljubav prema jednom klubu, koji je pre 50 godina, znači njihov voljeni deda ili njihov otac, ljudi koji nisu živi više, tamo vodio. I to se gledalo u kući. I onda, znate, zbog poštovanja prema toj jednoj tradiciji, prema toj usađenoj jednoj navijačkoj energiji, prema tim trajnoj kategoriji, doživotnoj navijačkoj kategoriji, koja ima i emocije, a ima i onda i tugu i radost, je li tako? I onda i osjećaj besa i rezigniranosti ili prijatnosti i lagodnosti. Pogledajte, sponzori, pa kad moj tim dobija, pa ja kupujem dresove, ja kupujem i ono što mi ne treba, i trube, i kape, i šalove. Kad moj klub ne dobija, pa ja ne kupujem ništa, ja prebacujem kanal na televiziji. Tako da poruka kablovskim operaterima i poruka radio emiterima je da mnogo ćemo prebacivati kanale ako se ovako nastavi.